Ja sam najhrabriji frajer u Oštrovcu, ali sam se malo iznenadio. I otkud ti? Da si nisi došla ispričat kravi? Ne, nego je pomoć. A kako ćeš ti pomoći? Pa ne znam, vi ste nas optužili da smo mi... Ako si ti jedna od onih iz Zagreba koji su pustili kravu, dovoljno je spomogla. Pa nisam niš napravila glupoj kravi. Pa ne bi baš rekla. Sorry, ko ste vi? Veterinarka koja je toj glupoj kravi upravo spasila život. Drugi put, dva put razmisli prije nego napraviš glupost. Nije krava igračka. A onak, zakaj ti nisi razmislio dva puta prije nego kaj si otao Tomislava? Zakaj nisi razmislio dva puta prije nego kaj ste nam probušili gume? E pa onak, sljedeći put ću 6 puta razmislit prije nego poželim tebi pomoći. Ajmo, Goga.